Ovo je ručak u Narodnom frontu. Žene koje leže ovde kažu da su zadovoljne. Ručak je stigao pre 2 minuta. Supica, pire, pečena piletina i boranija. Sasvim pristojno. A pored mene s desne strane je... Biljana Ilić. Zdravo, Biljana. Jesi ti zadovoljna ovim ručkom? Jesam. Jesam sasvim zadovoljna, sasvim dovoljna količina. I nešto što nam porodiljama prije u ovim trenucima posle porođaja. Prvi drugi dan kad su naši organizmi još uvek izmučeni i nisu spremni da prime težu i veću količinu hrane. A koliko dugo si ti ovde, jel? 10 dana pre porođaja sam znači ovde legla, pošto sam imala već jedan carski rez ovde, tako da je bilo da se ispratila druga trudnoća, da se vidi ko će biti prirodno ili malo carski, međutim ispala je prirodno, tako da mislim... Znači vi ste drugi put porađali ovde? I kako ste zadovoljni ovde? Pa da nisam zadovoljna, ne bi došla drugi put ovde prosto. To je sama činjenica da sam po drugi put ovde, da sam zadovoljna uslovima i ponašanjem i osobe i medicinskog i nemedicinskog prema nama, pacijentima. A kako je prošao porođaj? Ili nije bilo problema? Porođaj je prošao sasvim ok, uz epiduralnu anesteziju koju se uključuju svima. Osoblje koje je bilo, to je bilo fenomenalno u svakom trenutku. Porodilju i onim najtežim momentima su tu da se ohrabre i bodre da se to što prezaviše. Koliko vam je značila ta podrška osoblja? Mnogo mi je značila, pogotovo što mi je bila i doktor kakva je moća. I prvi put bila na porođaju koja je stvarno na poverenju. Kako je prvi put na porođaju? Možete da nam kažete nešto više o tome? Pa sad, ja ne mogu baš da ti kažem, s obzirom da sam ja imala hitan carski rez prvi put, tako da nisam stigla ni da se osvestim šta se dešava, jer sam sve jako brzo završila. A drugi put? Pa drugi put, no, kao znaš šta te čeka negde, manje više i prosto to si žele da ima malo nekog straha, ali pozitivno, znači ono. Pozitivna trema? Da. Jeste bili uplošeni? Ne. Ni malo? Nisam, samo sam ono malo Boga da se sve završi. Podrška porodice, supruga? To puno znači, imam potpuno... Kad ste recimo, dok ste sad sami ovde, mislim sami uslovno rečeno, koliko vam znači kada suprug dođe u posetu, kada dođe neko od... Mnogo znači, juče je bilo, mislim, posle porođaja 2 puta čak, tako da vam znači, jer znaš da nisi od cele priče sama. Hvala vam. Hvala vama.